otišli smo sad u malo toplije krajeve, ali ipak vratili smo se u realnost, jer svi odbrojavamo do nekih novih, vedrijih i lepših početaka. Do nove godine, ostalo je još 3 dana, a oni koji se najviše raduju su naši najmlađi. Upravo njima nova godina 31. decembra stiže malo ranije. Pitate se gde i kako. E, to će nam otkriti u narednim minutima naša Ana Mudrinić, koja se trenutno nalazi u najlepšoj šumi u gradu, to je Ledena šuma u našem Dunavskom parku. Ana, reci nam kakav program očekuje mališane? Očekuje ih spektakularan, zabavan i zanimljiv program i sigurna sam da će oni uživati pre svih nas, a možda i mi ako im se priključimo upravo na nešto ranijem dočeku 31. u petak ovde od 10:30. O detaljima kako je sve zamišljeno i kako će izgledati, u čemu će mališani imati priliku dodatno da uživaju osim ovog uživanja na ledu što mogu već prethodnih 10 dana, sa Milicom Marković, portparolkom Ledene šume. Milice, dobro jutro. Dobro jutro vama i svim vašim gledalcima. Evo, nalazimo se u najčarobnijoj šumi koja će biti još čarobnija u petak 31. i to od 10:30, da sve one najmlađe koji jedva čekaju novu godinu upravo će nešto ranije i dočekati ovde. Tako je, 31. decembar je zapravo najposebniji dan što se tiče manifestacije Ledene šume, a ove godine smo isplanirali zaista raznovrsan program, najčarobniji program u kom će moći da uživaju svi naši mališani, sugrađani kao i gosti Novog Sada. Što će sve to biti upriličeno? Hajde, evo, malo da zagolicamo maštu i roditeljima, ali i deci koje su već polako na raspustu i koje nas možda gledaju, kako da ih pozovemo, koga će imati priliku da vide, da slušaju, šta će to biti upriličeno za njih? Jedinstveni doček zapravo dečije nove godine će se održati u 10:30, s tim da je mesto susreta ove vesele šarene družine kod Čikajovinog spomenika u Zmajovinoj ulici. Odatle ćemo se skupiti i tu će nas haos animatori animirati zapravo na onim velikim štulama, veliki deda mrazovi, raznorazni kostimirani junaci koji će nas ispratiti zapravo do Dunavskog parka, koji će nas dovesti do centralne bine Ledene šume gde će da se odvija centralno dešavanje. Tu će nas sačekati dečiji hor Zvončići, horski sastav sa tradicijom dugom 25 godina postojanja i nama svima dobro poznat. Zatim će nam pozorišna trupa Vragolani otkriti tajnu kako na lep način, jel tako, možda da se zabavimo i da dočekamo, to ćemo saznati upravo u petak, nećemo im onda ni otkrivati tu tajnu trenutno, a šta će biti još onako zanimljivo, oni svakako mogu taj dan i da se pojave na ledu, da kližu, da nauče da kližu. Tako je, 31. će klizalište redovno raditi u svih 6 smena, zapravo zato što ćemo poslednju smenu, onu u 21 sat, izostaviti, da bismo ostavili prosto ljudima prostora za doček ove nove 2022. koje očekujemo da će svima da bude i lepša i bolje i uspešnije. Kad se osvrnemo na prethodnih 10 dana koliko je Ledena šuma funkcioniše ovde kod nas u gradu posećeno, evo to je dokaz i od ranih jutarnjih časova, kako je sve proticalo, kako ste zadovoljni ovih evo skoro 2 nedelje poslovanja i rada? Tako je, 10 dana je zapravo otvorena Ledena šuma i sve funkcioniše odlično. Posećeni smo, mališani su oni koji su nama onaj neki najvredniji benefit svega ovoga, zato što vidite da je jutarnja smena u 9 časova čak toliko posećena, rekreativno klizanje i umetnički sport, sve se ovde kod nas odvija i negde ono najbitnije zapravo jeste da su ljudi pozvani na akciju i na rekreaciju i da sve funkcioniše kako zaista treba. Jeste, oni su i bezbedni, tu smo imali priliku da vidimo i obezbeđenje na ledu. Tako je, imamo obezbeđenje na ledu u svih 7 smena svakog dana, svih 7 dana u nedelji. Oni su tu negde da pomognu mališanima, pošto imamo takođe posetilaca koji prvi put staju i na klizaljke i na led i stiču ovde one najlepše uspomene meni iz detinjstva. I još jednom, evo, za kraj da podsjetimo, dakle, petak 31. oko 10 časova možemo već da kažemo, ali tako da se pripreme tamo kod Čikajovinog spomenika i da pripremljeno čekaju taj polazak vesele šarene družine, jel tako, do Ledene šume. Tako je, vesela šarena družina i cela povorka će krenuti u 10:30 od Čikajovinog spomenika prema Dunavskom parku, s tim da ovim putem želim da iskoristim priliku da pozovem sve roditelje, bake, tetke, dede, tate, ko će već da dođe sve sa mališanima na doček tradicionalne dečije nove godine, da ponesu sve svoje novogodišnje rekvizite.
kapice deda mrazovske, rogove i sve ono što je njima najzanimljivije, naočare, kako god i šta god ko želi. Zato što je poenta ove povorke i karnevala gradskog zapravo da svi budemo šareni i veseli i radosni i da dočekamo taj tradicionalni doček uz puštanje desetine i stotine šarenih balona dečijih želja u Dunavskom parku, što jeste negde najveća čar tog dočeka dečije nove godine. Uz ovakav poziv sigurna sam da će svi mališani upravo sve to i poneti i doći i biti deo najveselije novosadske družine upravo tog dana. Hvala Milice mnogo na ovim informacijama. Hvala vama. Eto, dakle, imali ste priliku da čujete Milica Marković, upravo vas je na jedan najsimpatičniji i vrlo lep način mališani, ali i svi vi koji se osjećate decom u duši, dođite ovde, što da ne, 10 časova skup je kod spomenika Čikajovi Zmaju na tradicionalnom mestu, onda atleta Šarena Vesela Povorka, kao što ste imali priliku da ispratite, kreće ka ledenoj šumi, ne zaboravite rekvizite, kapice, šta god, nešto veselo, šareno, da taj dan zaista obojimo i učinimo lepim. Dečija nova godina stiže u Novi Sad nešto ranije, upravo u Ledenu šumu. Ta adresa je Dunavski park, Ledena šuma, od 10.30, kompletan zabavni program, haos animatori, puno zanimljivih sadržaja za naše najmlađe, da budu i dalje tako veseli i da 2022. bude obojena upravo ovakvom jednom atmosferom, njihovim osmesima i ovakvim uživanjima. Dežurna novosadska ekipa ovog jutra odjavljuje se iz Ledene šume uz jednu čarobnu sliku na ledu. Preporuka za sve mališane koji su na raspustu, dođite, uživajte, rekreirajte se i srećno da uplovimo svi zajedno u 2022. godinu. Toliko. Divno.